I čitala sam jednu tvoju izjavu. Pa kao i skoro sve moje pesme. Kao i sve tvoje pesme, apsolutno. I čitala sam jednu tvoju izjavu baš apropo ove pesme, a rekla si da ti je i tada bilo nekako teško da otpevaš tu pesmu i da je doneseš s tom emocijom koja se zapravo očekivala od tebe, da doneseš tu emociju u ovoj pesmi. Kako je danas? Nije mi bilo teško, nego je to bila velika odgovornost otpevati nakon svega što se njoj dogodilo, tako jednu pesmu, ali mi smo, one mene i ja nju, tako smo se zvale Miš. Ša, u stvari, to je Futas mislio kako ja izgovaram Miša, i tako je to ostalo Miša. I onda se dogodila ta tragedija njima i ja iskreno nisam imala snage ni da odem dobrih godinu dana uopšte da radim u bilo šta. I onda je Romario napisao tu melodiju i samo mi je stigao tekst da se najedeš. Tako da je bila odgovornost velika, ali mi uopšte nije bilo teško. Išla mi je lagano zato što je prosto sam je osetila. Kao i ona mene. Kako uopšte prepoznaš pesma koja je za tebe? Kada ti tekstopisac pošalje? Kako to jedan muzičar kao što si ti, jedan pevač može da prepozna? Pa dobro, nisam ja baš sveznalica. Neke pesme nisam htjela da pevam, pa me Marina nagovarala. Zato sam i dala izjavu da je ona zaslužna za sve što jesam, a i sve što nisam u životu, pošto sam imala neke tako malo gluplje ideje, pa me je ona odgovarala. Ali da umem da prepoznam i osetim šta je dobro, da, umem. To sam, prosto to je neki dar, otkud ja znam. Osjećaj, stvar za osjećaj. Odnosno, ja nikad už... Ja, na primjer, iako je Marina bila u pitanju, ako ne osjećam neku reč i kad sam u gluvoj sobi, mislim, to je neka vrlo usko povezano sa glumom, ti moraš, makar ja, nikad u životu nisam pisala tekste, ni kod Marine. Ako ga ne zapamtim iz drugog, trećeg puta kad mi ona otpeva, a ona uvek imala tremu, pa neki kasetofon, i ja sad imam kasetofon, neće da joj radi kasetofon, i onda ona kao otpeva mi, ako ga ja ne zapamtim iz prvog, drugog puta, ja kažem, a, katastrofa. I tako. Znači, nisam nikada imala u gluvoj sobi zapisani tekst. Meni je tekst u glavi. Zato što ga ja živim, zato što ga ja osjećam. U suprotnom. Izađem iz gluve sobe i ne mogu. Ja ne mogu da pevam nešto što ne osjećam. Eto tako. I mene sad zanima kakve si ti to ideje imala od kojih te ona odgovarala. Postoje neke pesme koje sam otpevala bez tog osjećaja. Jer, eto, prosto kao treba i tako. I nisam baš nešto ponosna na njih. Ne bih da otkrivam koje su, ali mnogo retko, a sada ne bih na to, ne postoji šansa da bi otpevala jednu reč koju ne osjećam, tek sada. Ali dobro, to lazi sa godinama, zrelošću, iskustvom i tako. Ipak sam ja bila samo jedna devojčica kada sam prvi put krenula sa Marinom. Ja, dobar, pričamo evo i sada da nekako i dalje čuvaš to dete u sebi i ne daš mu da ode od tebi. To je nekako deo tvoj karaktera. Da, i sad se ova priča pretvorila, a meni je drago baš da pričam o toj ženi, ali u isto vreme i teško, jer verujte mi da mahinalno krene ruka ka telefonu, zato što smo mi imale jako blisku vezu. Ona je jedna žena... Mislim, neće se takva roditi još mnogo dugo. Ne samo kao tekstopisac, nego prosto kao ličnost, kao karakter. I krene mi ruka, i još uvek imam njene poruke poslednje, i ja još uvek ne prihvatam da je to stvarno. Zato nisam mogla da odam na sahranu. Nisam imala snage. Ja stvarno nisam imala snage da odam. Komemoracija, da, ali i to mi je bilo onako jako teško. Teško ti je palo, da. Sahranom se. Prosto nisam imala snage. Postoji neka pesma koju ti je ona napisala da je tebi, tvom srcu, najdraža? Sve. Ne možeš ni jedno da izdvojiš. Znam da je nezahvalno i pitanje, ali eto, jedno možda. Pa dobro, čast i odgovornost, naravno, Mišo moj, ali... Sad, tu mnogo pesama ima. Pa recimo, na poslednjem albumu
ja sam druga osoba koja je nju videla na onkologiji. Ceca me je pozvala i rekla mi je da je smestila i sutra da sam otišla kod nje. Ja sam dijagnozu znala, srela sam doktorku, imala sam ja nekih svojih problema, pa sam znala tako. Ja sam u stvari za hipe lekari bez granica, tako me zovu. Ali znala sam dijagnozu, pošto ja nisam član porodice, mogli su da mi kažu, baš onako iskreno, pošto tu doktorku poznajem. Tako da je meni sve bilo jasno i tada, ali ni dan danas ne prihvatam, ali pesma Perspektive, možda u tom trenutku kada ona žena koja, mislim, je svesna toga da umire, jako se loše osjeća i tako dalje, ona piše tekst, mislim, koji ja dobijem u autu kada krećem za Skoplje, tamo nešto, radim neku potpuno drugu pesmu. I Laća je, povezi smo jednog sina Laću. I stali, na pumpi smo bili kada je meni stigao tekst, ja ovako pokažem Laći i mi počinjemo da plačemo u kolima, suza stiže. Možda taj tekst ima najveću težinu po meni. S tim što je to, mnogi i ne znaju, odgovor na Diva More koju je Laća pisao u nekim svojim stanjima loše. Da. Pesma Perspektive je odgovor na tu pesmu. Na Dio More. Da. Tako su oni, tako su mama i sin razgovarali. Ja to razumem zato što nekada neke stvari ne možeš da kažeš, prosto duša govori. I onda pesnici, umetnici tako razgovaraju. Ili neki ljudi razgovaraju očima, a neki ljudi i ni rečima ne možeš da ih razumeš. E, tako su oni razgovarali.